ljudi, dobrodošli u moj novi klip i danas ćemo da igramo Minecraft. Ja sam ga već igrao, da vidim da li radi i... Sada da čekamo što sam ja igrao i evo ga. Evo vidite gdje sam završio. Tu imam vrata, sad ću doći preko. Našao sam i najbolje, evo vidiš što sve. Imam sve što mi treba. Ali... Treba mi kuda se možemo popijeti. Aj, odmah ovdje. Evo, našao sam nešto. Mama, tako uzimamo kosu i hranu da možemo čizmu. Imam ja već, nije čitavo baš. Ovo će video trajati oko 7 minuta. Da, imam drveta. Imam stepence, imam iron. Čekaj. Šta mi treba? Sad mi treba. Čekaj. Da, mogu se možda popiti. Ne. Mogu... Idemo sada na drugo drvo. Gdje je sad moja peć? Evo ga pukao.
izabrao sam dobru lokaciju. Ovdje ću odmah započeti. Sam što nemam ni radnu tablu, ni peć. Aj, bar imamo. Ne, pa ja... Bar imam četiri. Ja sam mislio da mi je iza leđa. Mislim da